Ah, ouais, chat final. Mais Jory! Nemoj da dežuriš. Dežuriš. Ah, peču. Ma ne giuri. Tako je. Bane, ne žuri, bane. Serviraj normalno. Hajde,
Tako je. Tako je. Bravo. Na tri izoča. Zdravići. Da. Bravo. Dobro je ovo mačno. Dobro. Ali vidi, stari je mnogo. On je prva godina. Samo on treći razred. Pa treći razred, to ti kaže. Tako je. Bravo. Ej, nije, pogreši si. Malo pre si isto pogrešio, ali dobro. Nema veze. Pa... Dobre. Tako je. Bravo. Ajde, završavaj, gotovo. Tako.